Č. Čika Čeda priča priče. Dača je najjači dečak. Za ručak imamo čorbu od pečuraka. Posle ručka ručamo čokoladu. Čika Čaki časkom popravi točak. Šta čistimo četkom? Četkom čistimo čizme. Mače mijauče. Gušče gače. Pače kvače. Čeda ima čamac. Četiri dečaka kreće u učionicu. Čačkalicom čačka zube. Čiča srče čaj iz čaše. Bravo!